Knjiga proroka Ageja. Glava prva. Prijekor zbog nezidanja hrama. Druge godine cara Darija, 6. mjeseca prvoga dana, dođe riječ gospodnja preko Ageja, proroka Zorobabelju, sinu Salatilovu, upravitelju judejskom, i Isusu, sinu Jasedekovu, poglavaru svešteničkom, govoreći. Ovako veli gospod nad vojskama govoreći. Taj narod govori, još nije došlo vrijeme. Vrijeme da se sazida dom gospodnji. Zato dođe riječ gospodnja preko Ageja proroka govoreći. Je li vama vrijeme da sjedite u kućama svojim obloženijem daskama, a ovaj je dom pust? Zato sada ovako veli gospod nad vojskama. Uzmite na um putove svoje. Sijete mnogo, a uvozite malo. Jedete, a ne bivate siti. Pijete, a ne napijate se. Odijevate se, a nijedan ne može da se zgrije, i koji zaslužuje novce, meće ih u prodrt tobolac. Ovako veli gospod nad vojskama, uzmite na um putove svoje. Idite na goru i donesite drva, te zidajte dom, i bit će mi milo i proslavit ću se, veli gospod. Izgledate mnogo, a eto malo, i što unesete u kuću, ja razduham. Zašto? Veli gospod nad vojskama, zato što je dom moj pust, a vi svaki trčite za svoj dom. Zato se zatvori nebo nad vama, da nema rose, i zemlja se zatvori, da nema roda njezina. I dozvah sušu na zemlju, i na gore, i na žito, i na vino, i na ulje, i na sve što zemlja rađa, i na ljude, i na stoku, i na svaki rad ručni. I posluša Zorobabel sin Salatilov, i Isus, sin Josedekov, poglavar sveštenički, i sav ostatak narodni glas gospoda Boga svojega, i riječi proroka Ageja, kako ga posla gospod Bog njihov, i poboja se narod gospoda. I govori Agej, poslanik gospodnji, narodu, kao što ga posla gospod, i reče, ja sam s vama, govori gospod. I gospod podiže duh Zorobabelju, sinu Salatilovu, upravitelju judejskom, i duh Isusu, sinu Josedekovu, poglavaru svešteničkom, i duh svemu ostatku narodnom, te dođoše i radiše u domu gospoda nad vojskama Boga svojega. 24. dana 6. mjeseca 2. godine cara Darija. Glava 2. Proricanje u budućoj slavi hrama i o mesijskom vremenu. 7. mjeseca 21. dana dođe riječ gospodnja preko Ageja proroka govoreći. Kaži sada Zorobabelju, sinu Salatilovu, upravitelju judejskom, i Isusu, sinu Josedekovu, poglavaru svešteničkom, i ostatku narodnom govoreći. Ko je među vama ostao koji je vidio ovaj dom u prvoj slavi njegovoj? A kakav vi sad vidite? Nije li prema onom kao ništa u vašim očima? Nego sada budi hrabar, Zorobabelju, govori gospod, i budi hrabar Isuse, sine Josedekov, poglavaru svešteničke. I budi hrabar sav narode zemaljski, govori gospod, i radite, jer sam ja s vama, govori gospod nad vojskama. Po riječi kojom sam učinio zavjet s vama kad izidoste iz Misira, duh će moj stajati među vama, ne bojte se. Jer ovako veli gospod nad vojskama. Još jednom, domalo, i ja ću potresti nebesa i zemlju i more i suhu zemlju. I potrešću sve narode. I doći će izabrani iz svih naroda, i napunit ću ovaj dom slave, veli gospod nad vojskama. Moje je srebro i moje je zlato, govori gospod nad vojskama. Slava će ovoga doma posljednjega biti veća nego onoga prvoga, veli gospod nad vojskama. I postavit će mir na ovom mjestu, govori gospod nad vojskama. 24. dana 9. mjeseca 2. godine Darijeve dođe riječ gospodnja preko Ageja, proroka, govoreći. Ovako veli gospod nad vojskama, upitaj sveštenike za zakon i reci. Gle, ako bi ko nosio sveto meso u skutu od haljine svoje, ili bi se skutom svojim dotakao hljeba ili variva, ili vina, ili ulja, ili kako ga god jela, bi li se osvetio? A sveštenici odgovoriše i rekoše, ne. Potom reče Agej, ako bi se ko nečist od mrtvaca dotakao čega toga, hoće li biti nečisto? A sveštenici odgovoriše i rekoše, bit će nečisto. Tada Agej odgovori i reče,
Taki je taj narod i taki su ti ljudi predamnom, govori Gospod. I tako je sve dijelo ruku njihovih i što god prinose tamo, nečisto je. A sad uzmite na um, od ovoga dana nazad, prije nego se položi kamen na kamen u crkvi Gospodnjoj. Prije toga, kad ko dođe ka gomili od 20 mjera, biješe 10, kad dođe ka kaci da dobije 50 vjedara iz kace, biješe 20. Bih vas sušom i medljikom i gradom, svako dijelo ruku vaših, ali se vi ne obratiste k meni, govori Gospod. Uzmite na um, od toga dana nazad, od dana 24. mjeseca 9. od dana kad se osnova crkva Gospodnja, uzmite na um. Ima li još te sjemena u žitnici? Ni vinova loza, ni smokva, ni šipak, ni maslina još ne rodi. Od ovoga ću dana blagosloviti. Potom dođe riječ Gospodnja drugi put Ageju 24. dana mjeseca govoreći. Kaži Zorobabelju, upravitelju judejskom, i reci, ja ću potresti nebo i zemlju. I prevalit ću prijesto carstvima i satrću silu carstvima narodnijem. Prevalit ću kola i one koji sjede na njima i popadat će konji i konjici, svaki od mača brata svojega. U to vrijeme, govori Gospod nad vojskama, uzet ću tebe, Zorobabelju, sine Salatilov, slugo moj, govori Gospod, i postavit ću te kao pečat, jer sam te izabrao, govori Gospod nad vojskama.